u svojim operativnim dejstvima, između ostalog, imali ste kontakta i sa snagama koje se bave trafikingom organa. Trafiking organa je tema koja izaziva prilično bojazni zgražavanja i na domaćoj teritoriji. Da li ste za početak nešto mogli detaljnije da nam kažete o tome eventualno gde se nalaze ti centri moći, kako funkcionišu kanali trafikinga organa? I kad bih hteo da ispričam neku istinu, svi bi rekli da pričamo o teoriji zavere. I kad bih rekao u kakvim problemima se nalazi recimo jedan čovek kao što je Dick Marty, koji ima čitave institucije iza sebe, koji ne mogu, ne samo da ne mogu da priđu i da napadnu te ljude koji se bave trafikom organa, nego ne mogu ni da dosegnu ni do početnog nivoa da krenu u akciju da bi uhapsili vinovnike, u prvom redu onih ljudi koji su oteli te ljude da bi koristili njihove organe. Došao sam do podataka da jedno ljudsko telo nekad može da ima tehničku vrednost do 25 miliona dolara. Jetra, srce, kosti, noge, tetive, sve se živo prodaje. Gde ste se na domaćem terenu konkretno susretali sa tim fenomenom? Mislim, po time regioni bivše SFRJ koji je bio prožiti u onim sukobima koji su verovatno i doprinuli da se otvore neki tereni za takve kriminalne... Konkretno, recimo, naše vojne formacije, odnosno institucije, kao što je kontraobaveštajna služba, 1991. godine je imala zapisnike presretnutih razgovora između Vesne Bosanac i Hrvatske vojske, da je Vesna Bosanac tražila svakog čoveka sa nultom krvnom grupom, odnosno specijalnim krvnim grupama. Zamislite kad su to naši zlikovci sve sakrili. I tu se nigde ne koristi. Znači, kompletne institucije Suda za ratne zločine i naših tajnih službi je te zapisnike sakrilo i oni ne postoje. Oni će biti izbačeni u javnost za nekih 10 do 20 godina gde će navodno pokazivati šta su i hrvatske snage radile. To će im služiti kao istorijska građa i to uvek čine iste institucije. Znači, iste institucije. 1991. samo sa hrvatskog ratišta, znači ne pričam samo o Srbima, nego pričam o svim narodima i narodnostima, nestalo je blizu 2 do 2,5 hiljade ljudi kojima se nikad neće naći trage i nikad ih neće naći. Znači, oni su korišćeni upravo za trafik organa. Na teritoriji Bosne i Hercegovine, pošto je rat trajao mnogo više, mnogo duže, su počeli sa eksperimentima, odnosno sa trafikom organa dece. 1994. godine je ubijen jedan francuski novinar u Španiji upravo zbog otkrića trafika organa. Između ostalog, ja sam bio angažovan na jednom problemu gde sam jednog italijanskog doktora iz Trsta pokušao da uhvatim u trafiku organa, koji je često putovao između Sarajevske bolnice na Koševu i njegove bolnice u Trstu. On je bio pedijatar. Tako da jednom prilikom sam bio zadužen da odem do Trsta da uzmem neke stvari od njega i u njegovoj garaži se nalazilo desetine automatskih pušaka jugoslovenske proizvodnje i mnoga druga sredstva koja može da posjeduje samo vojska. Tom prilikom sam pokušao da upozorim italijansku tajnu službu preko francuske tajne službe o čemu se radi. Oni su mi rekli da se ne mešam u te stvari, da oni kontrolišu sve to. Zamislite do kakve mere su oni kontrolisali takve stvari. Znači, ti ljudi koji su se bavili time, imali su ljude u politici, ljudi iz politike, imali su ljude u vojsci i policiji koji su zaustavljali svaki pokušaj da se bilo šta sazna o trafiku organa. Najteži i najgori moment u mom životu je bio 15. maja 1999. godine kad sam povučen sa Kosova, a imao sam podatke od jednog podoficira UČK koji mi je dao podatke da će 172 devojke biti prevedene preko albanske granice i date doktoru Vuljaju, odnosno Ramošu Karadinoju, da će ih oni prodati od 25 do 100 hiljada dolara i da će biti predati turskom doktoru, a odatle odvedeni u treće zemlje, da će biti ukradeni njihovi organi i korišćeni za preprodaju nekim trećim zemljama, kao što su Indusi, Latinoamerikanci, Crnci, odnosno neke druge rase koje veoma cene evropske organe koji su jako dobri za presađivanje u tim zemljama, imaju jako veliku cenu, jer vi dobro znate da Evropljani imaju najslabiju krv, kako mi to kažemo. Bar su mi tako rekli doktori. Da li je bilo slučaja da je osoba koja je bila ubačena u trafiking, koja je bila, dakle, žrtva ili potencijalna žrtva, da je spasišena i da ste mogli sa njom da obavite nekakav razgovor?
znate, flagrantna prevara je, odnosno najveća prevara da u žutoj kući su rađeni ne znam kakvi trafik, da je rađen ne znam kakav trafik organa. Tačno je da su, da su vršili neke eksperimente i u suštini pokušali da zavaraju i prikriju trafik organa. Znači, žuta kuća je služila za prikrivanje trafika organa, odnosno navodno ubijanje vojnika i da su im vađeni bubrezi. Svaki čovjek iole upućen u to će vam reći da je potrebna mnogo bolja organizacija i da je to rađeno više u nekim drugim institucijama, da su ljudi otimani, voženi recimo do zemalja kao što je Turska i u tajnim klanicama, odnosno bolnicama su uzimani njihovi organi i prodavani trećim zemljama, ali na jedan sasvim legalan način gdje niko nije mogao da dokaže da se više radi o ilegalnim organima. Na taj način su vršena, na taj način je upravo vršen trafik organa. Najbolji primjer vam je turski doktor koji je optužen za trafik organa koji se danas nalazi na slobodi. Ja ne moram dalje da vam pričam kakvi su to mehanizmi i to su parasistemi, odnosno privatni sistemi koji veoma dobro funkcionišu u sistemu, imaju svoje ljude kako u zdravstvu, politici, policiji, vojsci i istraživanju. Oni uvek mogu da prikriju jednu takvu stvar i svakog čoveka koji istražuje te stvari će napraviti ludim i dovesti ga do tačke da on nema kredibilitet, odnosno imaju čitave institucije iza sebe koje će napasti nešto tako. Jedan od takvih primjera je da u Srbiji se niko ne bavi trafikom organa, odnosno niko ne pokušava da dokaže ništa da se desilo na ovim teritorijama, iako to možda nam posluži kao osnova da spasimo Kosovo, odnosno da dokažemo da na Kosovu nisu bile terorističke bande, nego organizovana vojska i da je narod organizovano sa njima učestvovao u ratu, mislim na šiptarski narod na Kosovu, i da je trafik organa između ostalog služio tome da oni mogu da kupe oružje. Što između ostalog Dick Marty dokazuje činjenicom da mnogi ljudi koji su donirali novac njihovim nevladinim organizacijama, između ostalog je služio kupovini oružja, odnosno stvaranju institucija koje će kasnije prikriti to činjenično stanje. Na našu nesreću svi se fokusiraju na čoveka kao što je Hašim Tači. Hašim Tači u to vreme, to vam javno tvrdim, nije mogao da ima nikakav kredibilitet, odnosno nikakvu formu komandnu da nešto tako izvršava i da radi. Jedini čovek koji je to mogao da organizuje bio Agim Čeku sa Bernard Kušnerom, Javier Solano, Meldin Orbright, i samo na tom nivou su mogli da ukradu ljude, da ih proslede trećim zemljama, kao što je Turska, i da iz te zemlje iseku, unište ljude i na taj način posle toga prodaju legalnim putevima organe nekoj trećoj zemlji, četvrtoj, petoj, gde će doktori na legalan način, misleći da dolaze od legalnog davaoca, presađivati ljudima u trećim zemljama i uzimati zato ogromne količine novca. Kažem vam, jer evropska jetra na tržištu ima najveću cenu i može da dostigne cenu nekad i do 15 miliona dolara. Dick Marty je prilikom svog saopštenja izneo i podatke da se zapravo znalo šta se radi u vezi sa trafikingom organa. Da li ste vi lično imali kontakte direktno sa Dickom Martyjem? To ne mogu da vam kažem sada kakvi kontakta imam, odnosno za kime sarađujem vezano za čitavu tu stvar. Dobar deo tih dokumenata je upravo i došao sa moje strane. Znate i sami da su oni pokušali većinu tih dokumenata, mislim na neke strane tajne službe, da diskredituju, odnosno da pokažu da nisu tačne. To je isto učinjeno i kod nas, na našem suđenju. Na glavnom procesu sudija, predsedavajući sudija Pavle Vukašinović je recimo prilikom pominjanja doktora Vuljaja da je prikrio trafik 172 devojke koje su 16. maja ukradene, odnosno 17. sa Kosova i prevedene u Albaniju i prodate za trafik organa, kad sam pri pomenu imena doktora Vuljaja napisao doktor Huljaj, Buljaj, Guljaj, Vuljaj i tako dalje, napisao je 15 različitih imena. Prilikom pomena čoveka koji mi je dao čitavu tu operaciju, a zvao se Jan Tofaj, koji je bio u našoj bolnici i bio ranjen prilikom njegovog prolaska iz Albanije, oni su napisali da je čovek ranjen u lakat, ruku, da se ne zove Jan Tofaj, nego sasvim drugačije, i sve su to prepravili. Simptomatično je da je to uradio istražni sudija. Simptomatično je da je to uradila i služba državne bezbednosti koju im ispitivale, Goran Živaljević i Miša Milićević. Simptomatično je da je to isto uradila kosovska strana, odnosno kosovski sud. Simptomatično je da je to uradio UNMIK, EULEX, Ujedinjene nacije. Svi su trafikovali izveštaje vezano za ubistvo ovih ljudi o kojima ja pričam, da se upravo ne bi pokrenuo mehanizam otmice ovih devojaka o kojima ja pričam, odnosno ljudi koji su kasnije korišćeni za trafik organa. Najveća nesreća u svemu tome
je da je i Francuska bila upućena u sve ovo što ja vama sada pričam, jer sam 2001. godine njima dostavio dokumenta. Haškom tribunalu sam dostavio 2002. godine. Našim institucijama 8 do 10 godina dostavljam konstantno informacije vezane za to. Onda zamislite kad sve te institucije lažu. Znači, sve institucije koje sam ja ovde naveo lažu vezano za jedan deo događaja koji je mogao da počne da otvara put trafiku organa. Odnosno, da se vrati na Bosnu, posle Bosne da se vrati na Hrvatsku i da se počne od početka i da se vidi, jer mi imamo sijaset događaja koji mogu da upute i da dokažu da su ljudi koji su uzimani, odnosno vođeni kao taoci ili otimani, da oni nisu korišćeni za ne znam kakve svrhe ubijanja, prostituciju, nego su uzimani da bi od njih mogli da se kradu organi i da se prodaju na trećem tržištu, jer imaju neverovatnu finansijsku vrednost. Da li možete da nam kažete nešto više o tome kojim se metodama, kakvim tehnikama koriste ljudi, odnosno organizacije, entiteti koji se bave takvim poslom? Znate, ljudi u državi koji hoće da oforme jednu takvu grupaciju koja se bavi time, osnuju nekoliko nevladinih organizacija. U tim nevladinim organizacijama najbitniju ulogu imaju doktori bez granica. Vi ćete odmah reći Bernard Kušner. Bernard Kušner je mali čovjek da bi čitavu tu organizaciju pokrio. On je jedan samo od pijuna isto koji pokreće mehanizme i dovodi ljude na licu mesta. Čitav taj program je toliko zaštićen i niko u programu ne želi nikome da priča šta se dešava, odnosno u čitavom sistemu. Tako da svako zna samo segment tog dela i čim dođete do tog segmenta, oni vas ili uništavaju ili vas prave ludim ili ste psihijatrijski slučaj ili, evo jedan primjer ću vam navesti. Primjer ove žene koja je kod nas osuđena 20 godina, navodno da je ubila svog sina. Nikad u životu, nijedan sud nije mogao da osudi nekog ako nemate fizički, ako ne nađete telo, odnosno tragove toga da je žena učinila nešto. Kod nas je ta žena osuđena i posle nekih 3 ili 4 meseca, posle pretraživanja terena svih mogućih naših specijalnih jedinica, vi niste našli telo, nego ste našli glavu. Po meni, tu se radilo o klasičnom trafiku organa. Znači, tu se radilo o jednom klasičnom, ja pričam po meni. To je moj zaključak jednog profesionalca. Niko nije teo da uzme tu tezu i niko nije teo da vidi tu istinu. Simptomatično je da prilikom svega toga, sve osobe koje pričaju o tome, prvo ih napravite ludim, odvedete ih u ludnicu, date im mnogo lekova, sedativa, oni imaju dosta rupa u glavi. Od onog momenta kad pričaju o nečemu takvom gde vi konstantno mu spominjete da su uradili to i to krivično delo i od njih u suštini pravite robote koji će tek kasnije, posle nekih 2, 3 ili 4 meseca, doći u situaciju da spoznaju da oni stvarno to nisu uradili, nego da su navedeni da tako pričaju i da lažu. E pa onda zamislite kakav je to sistem, da je kompletan sudski sistem, policijski, odnosno lekari, doktori i svi lažu u čitavom tom sistemu da bi prikrili recimo jedan takav zločin, jedno takvo zlodelo. Ja pričam po meni. Ista takva stvar se dešavala na Kosovu. Ali Kosovo je, kako da kažem, samo jedna tačka koja treba da prikrije internacionalni problem trafika organa. Kako to mogu da vam najbliže približim da bi me vi shvatili? Najbliže mogu to da vam približim. 1997. godine ja sam od strane francuske tajne službe, 1995. pardon, bio ubačen da pratim albansku prostituciju. Albansku prostituciju, kad kažem, znači to nije albanska prostitucija, to nisu Albanke, nego žene iz čitave Evrope, znači tu je bilo i Ruskinja, i Srpkinja, i Makedonki, i Bugarki, i svih, radilo se oko nekih 10.000 ljudi. Radilo se o Parizu, Rimu, Barceloni, tako, ta tri grada sam imao zadatak da obilazim i da vidim kako funkcioniše njihova prostitucija, odnosno mafija. U to vreme sve te države su dozvolile albanskim predstavnicima, kao što je recimo Buruš Bukoši, Tom Beriše i mnogi drugi, da se bave time da bi skupili novac za rat na Kosovu. Znači, to je bio organizovan privatni rat. To su im dozvolili u to vreme ljudi iz evropskih političari koji u to vreme su mislili za svoje privatne džepove. I ubedili svoje vlade da to ovi imaju pravo da rade. Ja sam kao profesionalac bio ubačen u te redovi od 1995. do 1997. godine. Nestalo je oko 700 devojaka između 18 i 25 godina. Te devojke koje su nestale, svi su govorili, znači svi šefovi policije, kao jedan, kažu da su te devojke nestale zato što nisu htjeli da se bave prostitucijom i bile su ubijene. Ali nema tela.
Ja tek sa dozom ovog znanja koje danas imam, ja shvatam da su one bile ukradene za trafik organa. Dobar deo njih. I da su to devojke upravo koje su bile zdrave i koje nikad čak nisu se ni bavile prostitucijom. Znači, oni su kroz formu prostitucije krali ljude u zadnjih, recimo, 20 godina, pogotovo kad je medicina uznapredovala, tako da su u zadnjih 20 godina, Bog sami zna koliko Evropljana su oni pokrali i prodali trećim zemljama koje su bile jako bogate i koje su mogle da plaćaju, pogotovo našu jetru, koja je zdrava, odnosno neke druge organe koji na tržištu mogu da vrede, kažem vam, 10-15 miliona dolara i ko zna koliko, u zavisnosti od onoga koliko im je to bilo potrebno. Pored forme prostitucije koju ste pomenuli, da li se čita taj mehanizam trafikinga organa, odnosno mehanizam koji za svoj krajnji ishod ima trafiking organa, pojavljuje u nekim drugim formama vrbovanja, zavođenja, priklanjanja? Da bi mogli time da se bavite, odnosno da koristite sve to što rade, recimo, Doktori bez granica ili bilo koja druga nevladina organizacija, vi danas nemate ni jednu nevladinu organizaciju koja se bavila time. Zašto? Zašto vi u svakoj zemlji imate ljude koji odjedanput traže od ljudi da doniraju organe? Šta je bilo do sada? Šta? Mi do sada nismo imali svest, bili smo magarci, odnosno konji koji nisu imali nikakvu svest i odjedanput pojavili su se ovi Tursko-Tatari, Turci ili Tatari, kako ih zove, Šojiće, moram stalno na njega da se povezujem, i oni su jedan put nama otvorili put i rekli nam, gospodo, od danas vi morate da donirate vaše organe da bi spasili ljude na zemaljskoj kugli. Odnosno, to u Beogradu imate, svaki poznati čovek mora da donira organe. Ja se zahvaljujem Bati Živojinoviću, ja neću ni jedan njegov organ, jer on mora da zna da ima 75 ili 80 godine, da je sve kod njega bolesno, i tako dalje, i tako dalje. Ovde doniraju u Srbiji organe sve ljudi koji su jednom nogom u grobu. Pa kome oni šta da doniraju? Pa oni više ne mogu da doniraju jednu vlas, kose nekome, a ne organe. Znači, to služi za prikrivanje svega onoga o čemu ja pričam. U našem sistemu, u kome mi živimo, ja smatram da mi živimo, da pored nas paralelno živi jedan parasistem koji radi šta god hoće, koji nikome ne polaže račune, koji koristi medije, koji koristi politiku, novine, koji koristi policiju, vojsku, koji koristi medicinu i sve ostale institucije, gde nas konstantno laže šta će raditi, kako, i da se koristi našim mozgovima da nas opstruiše, da mi ne bi mogli da vidimo istinu. Jedan od najboljih primera, da bi se vratio na trafik organa, je krađa dece koja traje 30-40 godina. Vi imate u svakoj zemlji takvih afera od kojima se diže kosa na glavi. Gde god je neki roditelj, odnosno bilo koji čovek, pokušao da nađe istinu, oni su ga napravili budalom. I niko nikad ne priča. I svi ćute. Zamislite predsednici država koji ćute o tome. Pa evo, naš predsednik ćuti, prethodni predsednik ćuti, Milošević je ćuto. Pa šta je to? Čekaj, koja je to sila koja zabranjuje jednom predsedniku države da izda naređenje da policija izvrši svoj zadatak i da nađe šta je bilo sa 20, 30, 40 hiljada dece koja su nestala? U Španiji kažu 300 hiljada. Nemoj da bude 300 hiljada, nego bude 30 hiljada. Kako je moguće da nestane 30 hiljada deci da svi ćute? I da vam ne pričam dalje. Ali to je bilo do nekih 1990. godina, dok naša medicina nije dostigla neki vrhunski nivo gde ste vi mogli da koristite sva ova nova dostignuća koja mogu brzo da zamene organe i da ti organi funkcionišu kod čoveka. Tako da to više nije bilo isplativo u toj meri krasti decu, davati ih nekome pa ih posle koristiti. Onda su oni prešli na mnogo radikalni način pronalaženja, kako ja kažem, mesa, odnosno stvorova koji će im koristiti kao delovi kolima za zamenjanje, i odvodili su ih u treće zemlje, kao što je to radio turski doktor, seko ih, uzimo delove i prodavo trećim zemljama. On je isto tu jedan samo mali šar. Zato je potrebna jedna strašno velika institucija. I na kraju krajeva, kad bi hteo on da priča, on zna da će biti ubijen. Kad bi hteo i Bernard Kušner da priča, i on bi bio ubijen. I Solana, i Melvin Albright, i bilo ko na ovom svetu. To su sistemi koji ne smeju da pričaju. A zašto ja pričam o tim sistemima tako? Vi svi znate da u našoj zemlji postoje masoni, rotarijanci, templari, malteški vitezovi i šta ja znam koja je još organizacija koja postoji. I svi se dobro sećate da oni pričaju da sve što rade je legalno, da sve što čine je legalno, ali niko nikad nije mogao da vidi kako oni funkcionišu
gde su njihovi statuti, koga primaju, zašto ništa nije javno na internetu, o čemu oni pričaju, kako neko možda bude čovek koji kod njih, mislim, da dođe ovako čovek da se prijavi, da uđe kod njih, da to bude otvorena organizacija. Oni kažu da su otvoreni za sve ljude, oni kažu da postoje već 300, 400, 500 godina. Za mene ove organizacije su isto što i šta ja znam, u 17. 18. veku, kad su crkve proganjale navodno veštice i pod tim geslom su hapsile i ubijale koga su gosti igle zato što im se nešto nije sviđalo. Tako, današnje vlasti koje dozvoljavaju da ovi parasistemi postoje, na istovetan način dozvoljavaju tim parasistemima da pronalaze u našem društvu navodno veštice, pale ih, ubijaju i rade sa njima šta god hoće. Odnosno, nepoželjne ljude koji njima ne žele da se pokore, uništavaju. Ali pročitat ću vam samo jedan odeljak koji se tiče masona. I to je knjiga koja je javna, možete je vidjeti, ona se nalazi i možete kupiti u Beogradu, znači svuda na svakom mestu. I u njoj piše, znači na strani 156 piše, na 13. stepenu polaže se zakletva, čija je suština da treba sakriti sve zločine, uključujući ubistvo i izdaju. Kaže, ovo naravno znači da ako neki mason počini ubistvo, a sudija je takođe mason, onda je sudija obavezan svojim masonskom zakletvom da oslobodi ubicu, čak i ako to ima za posljedicu okrivljenje nedužne osobe. Zapravo, ova se zapovest daje u jednom priručniku. Oni imaju čak priručnik. Zamislite u ovoj zemlji ovde gde imate 100.000 ljudi koji su pod jednom takvom organizacijom, koji ne znaju sve ovo, a ulaze u takve organizacije. Pa zamislite sudije koje su mene sudile 12 godina, pa one su sve masonske sudije. Zamislite policajce koji su me ispitivali, koji su prikrile sve ove zločine. Zamislite generale i pukovnike, te usrane ljude koji su na Kosovu izdali ovu zemlju. Pa to su ljudi onda koji pripadaju nečemu ovako. Jer ja trebam da verujem tim ljudima. Jer trebam da verujem ovakvim stvarima. Pa dalje kažu, znači u tom priručniku, moraš da sakriješ sve zločine tvog brata masona, a ukoliko se desi da te pozovu kao svedoka protiv brata masona, obavezno ga uvek štiti. Tačno je da to može biti krivokletstvo, ali se ti tako pridržavaš svojih dužnosti. U kom to svetu postoji? Da vi u jednom parasistemu držite ljude koji jedu, piju, kradu, pljačkaju, otimaju, ubijaju, uzimaju duše ovih ljudi i vi im dozvoljavate da javno ove knjige izdaju ovde i da nas prave majmunima. E, upravo protiv toga ja dižem svoj glas. I ovakvi ljudi, znači ja ne kažem da me ljudi ne shvate, nisu svi ljudi koji pođu da budu masoni, kvarni ljudi, oni idu sa idejom da nešto lepo radi, da se druže, da vi mene razumete. Oni ih dovedu u nivo laži onog momenta kad su im potrebni. I to su veoma školovani ljudi, tu imate veoma puno pisaca, doktora, doktora nauka, književnika, profesora, predsednika država, naše kraljeve i careve, to su sve bili masoni. Oni to javno se deklarišu, se javno hvale. Ali možda svi ti naši ljudi ne znaju za ovo. Pa im ovim putem upućujem ovu knjigu i kažem im da žive u jednom parasistemu. Zamislite sudiju koji me sudio, pa znači on je lažno činio sve ovo. Zamislite policajca koji je u jednoj ovakvoj organizaciji. Zamislite bankara ili i bilo šta slično svemu ovome. Pa znači mi živimo u jednom parasistemu gde su nam nametnuli sistem, gde nas pljačkaju, kradu, otimaju i uzimaju, gde nam ne daju nikakvu šansu da postojimo. A pri tome traže od nas da poštujemo zakon. E pa, ja se upravo protiv toga bunim. I trafik organa je samo vrh ledenog brega koji bi trebao da pokrene lavinu, koja će početi da otopljava ovaj led koji se nalazi oko nas. Mislim na čitavu Evropu, ja uopšte ne mislim na Srbiju. Srbija me najmanje interesuje, oni mi kažu mi nećemo Evropu. Pa šta imamo mi da ulazimo ili ne ulazimo u Evropi? Mi se geografski nalazimo u Evropi, mi smo Evropa. Oni mogu samo da vode računa da li će kod nas doći, mislim, o zemljama iz Azije, Afrike, Latinske Amerike. Inače, mi nemamo šta da ulazimo u Evropu. To što gospodin Paja Patak i Miki Maus, Božidar Đelić i slični njemu pričaju o tome kako će nas oni uvesti, dovesti nam novac i uraditi, oni će nam samo dovesti parasisteme i oni to dobro znaju. I oni to rade za te parasisteme i oni ne smiju da pričaju. E, isto tako se dešavalo sa svim našim stvarima koji su bili u Hrvatskoj, Bosni i na Kosovu, u te parasisteme. Oni su uvukli nebulozne budale iz vojske, policije, književnike, doktore i tako, i te učene glave koji danas ćute, sede u svojim stanovima i prodaju svoju rođenu decu. E tako, čitav sistem i ovde kod vas
uzimajući Smederovo, se zasniva na ovakvim lažima i na ovoj prostituciji običnog sveta, gde bilo ko, ko dođe do neke funkcije, mora da bude u nekoj ovakvoj organizaciji. Dok on shvati šta se dešava, oni su mu nametnuli obaveze i zakletvu iz koje on ne može da se izvuče, a drže ga svojom prošlošću, odnosno nekim stvarima u životu. Jer šta rade oni? Svojevremeno u 18. i 19. i 20. veku ste imali crkve gde ste se ispovedali. Danas imate psihologe. Oni danas javno promovišu da svaki čovek mora da ide kod psihologa i da psiholog je taj koji će vam reći da li ste vi pametni, ludi, blesavi, da li vam nešto hvali. A ja kažem ljudima, uzmite motike, lopate, budake, idite na pecanje, družite se, vodite ljubav, pravite decu, nemoj da razmišljate onome šta imate i šta nemate i ne verujte psiholozima. To je deo sistema ovih parasistema koji će iskoristiti svaku vašu slabost da je koriste onog momenta kad im bude bilo potrebno. Znači svakog čoveka koga danas šalju kod psihologa, oni ga između ostalog šalju da bi ga jednog dana držali u šaci. Znači oni pokušaju da naprave sistem u kome će imati oko velikog brata koji će vas na svakom mestu i svuda pratiti. Znači nije im dovoljno sve ovo što je urađeno, znači pričam na nivou Evrope, ja ovo ne pričam na nivou Srbije. I ovde se ne radi uopšte o Srbiji. Znači ovde se radi o evropskom narodu koji će za nepunih 50 do 100 godina nestati zahvaljujući ovakvim zlikovcima ovog parasistema koji u prvom redu mrzi Evropljane i mi smo zaboravili da život na zemaljskoj kugli nije nastao onog momenta kad smo navodno mi otkrili da je nastala naša vera i da se rodi Isus Hrist. Život je bio pre toga punih 3,5-4 hiljade godina i da su Evropljani tada imali najjači procvat i da smo tada imali isto svoje bogove. I da danas naši bogovi, da li su oni u hrišćanstvu, islamu, judeizmu, hinduizmu, budizmu, su najbogatiji ljudi, da ispod njihovih mantija se kriju u suštini ljudi koji su najveći prevaranti. Ne svi, normalno. Znači, ne radi se o svim ljudima, ali u većini ljudi. I da u isto vreme, čak i oni ćute ovom problemu, iako znaju da bi trebali da pričaju. Da li biste možda mogli da nešto kažete konkretno o... da se vratimo, eto sad konkretno sve to povezano, ali striktno na trafiking organa, neke zemlje ili mesta u svetu kojima je danas to naročito aktualno i da li ste imali neki kontakat, akcija, interenima? Znate, to do jedne granice vi možda pratite, kažem vam, čim dođete do bilo kakvih podataka, oni vas naprave ludim, naprave od vas paranoika, naprave vam zasedu, šta ja znam, napravit će vam hiljadu jednu laž, dovešće lažne svedoke. To je jedan čistav sistem koji funkcioniše, koji oni savršeno dobro kontrolišu iz jednog dalekog centra. Vi ćete me pitati, pa ko je taj centar? Za mene je to svemir. Znate, za mnogi ljudi je ovo smešno, kad ja kažem, ali ovo nije smešno. Nije smešno iz jednog prostog razloga, vi ne možete da nađete decu koju ste rodili. Znači, koji ste rodili, bili ste prisutni tu, ne možete da dobijete umrlicu, ne možete da nađete gde je sahranjeno i šta je bilo, ne možete da nađete kome je dato, kako je ukradeno, pa kako da nađete kome je organ dat. Kad ti ljudi koji su ukrali decu, odnosno ukrali i napravili trafik organa, su na istovetan način sakrili i kroz legalne institucije uneli to da to može da se koristi za ogromne količine novca, odnosno da to može da bude, šta ja znam, ubačeno u različite kanale koji se tiču uzimanja, otimanja vlasti, zaposedanja njihovih teritorija i posle toga, posle takvih stvari koje su dešavale na teritorijama kao što je naša, gde je bilo rata, odmah ćete naći gde u roku od 2, 3 ili 5 godina će početi da doniraju organe Bjelogrlić, Kusturica, Bata Živojinović, Tadić i tako dalje, i tako dalje. Odmah će, početno, oni moraju, narede. Zamislite kakvi su to centri moći koji narede. Znači, mi do sad smo bili majmuni, ili magarci, ili konji, ništa nismo znali do sada, nego smo u 2009. 2008. i 2009. godini odjedan put postali homoseksualci, odjedan put smo postali svesni da treba organe da dodiramo. Mi smo odjedan put postali svesni svega, do sada ništa nismo znali. Znači, punih 5000 godina smo živjeli na grani, sa nogama okrenutim na dole i samo čekali da nam neko da nešto da jedemo i da pijemo, mi smo neuki, ništa ne znamo, ničim ne znamo da se služimo, nego su danas došli ti pametni ljudi i naučili nas kako trebamo da se ponašamo, hodamo, da dajemo naše organe i pri tome, iako imamo 70, 80, 90 godina, mi smo tu da pomognemo ljudima, pogotovo pozdravljam Batu Živinovića koji u 90 godina želi da da svoje organe. Mislim, ne znam kome će biti potrebni, tako dalje i tako dalje. A da pri tome se skrivaju oteta i oduzeta deca koja imaju 2, 3, 5, 15 do 20 godina. Zamislite
perverzije tog parasistema, šta on radi čitavom sistemu. I da u čitavom sistemu svi učestvuju, svi se bave time, a da se niko ne bavi činjenicom pronalaženja trafika organa. S obzirom na iskustvo vaše, koje puteve vidite kao optimalne u razbijanju tih sivih eminencija koje su vezane za trgovinu organima ili pak njihovo efikasno eskiviranje? Znate i sami, to je jedna jako kompleksna priča. Ja mislim da je ona toliko teška da je skoro nemoguće doći do prave istine. Prava istina bi mogla da se nađe samo onog momenta kad bi Rusija htjela da potraži svoje nestale. Ali ne zato što bi ona našla istinu, nego zato što ima moći na međunarodnim institucijama gde bi mogla da natera te međunarodne institucije da se uradi jedna jako duboka istraga koja bi dovela do pronalaženja izvršilaca, odnosno ljudi koji su stvarno koristili te organe, odnosno prodavali ih za novac. Da li znate možda za neke konkretne pojedince koji bi možda bili poznati ljudima sa domaćeg terena? Konkretno kod nas je doktor Vuljaj i Ramuš Haradinaj. Zato su i ubijeni ljudi koje sam ja zarobio, koji su mi dali te podatke. I oni su ubijeni od strane ljudi iz vojske Jugoslavije i policije. Konkretno ubio ih je Dobro Savgarović i jedan od tih ljudi je donesen čak u Batajnicu. To telo je sakriveno od strane svih sudskih organa, sudije Dilparića, službe državne bezbednosti Gorana Živaljevića, Mićević, istražnog sudije Miodraga Paunovića, glavnog sudije Pavla Vukašinovića, sudije Zorana Savića, Raše Jankovića, sudije Vuka Tufekđića, sudije Dragana Mirkovića, Tatjane Vuković, oko stotinak sudija je to sakrilo. Sudija iz Haškog tribunala, sudije sa Kosova, sudije iz Francuske i tako dalje. Ja ne moram da vam pričam do kakve mere je izvršena sabotaža vezana za jedan ovakav slučaj, onda zamislite kakva je moć tih parasistema. Jer gospodin Bernard Kušner, vi ste videli sami šta je on odgovorio i šta je rekao na televiziji. Ja ne moram dalje da vam pričam kakva je njihova bahatost. Oni privatno rade za sebe. Oni samo koriste Francusku i kriju se za Francuske. On sutra može da bude hrišćanin, katolik, jevrejin, buda, hinduista. Znači, oni se kriju za svih vera. I svakih dva minuta menjaju svoju veroispovest. Najveći vernici koje vi vidite danas u Srbiji su suštini ljudi iz tog parasistema. Oni su danas hrišćani, sutra su jevreji, prek sutra su ljudi koji veruju u islam i tako dalje i tako dalje. I ti ljudi o kojima ja pričam, stalno se krste i savijaju do crne zemlje, stalno se mole do crne zemlje, stalno idu u sinagogi i vi ne možete nikako da ih provalite. Oni su zamenili drugi svetski rat sa ovim ratom sada. Na istovetan način su pobili ljude koji su jevreji i uzeli njihove uloge i sakrili se za njih. Tako su ljudi koji su pobili Srbe i sakrili se iza srpskog hrišćanstva, odnosno iza srpskog pravoslavlja. Isto su to uradili u Hrvatskoj. Pobili prave Hrvate i sakrili se iza katoličanstva i tako dalje i tako dalje. I to u svim zemljama rade, to isto na Kosovu. Agim Čeku nije nikakav vernik, on je jedan bolesnik. I tako dalje i tako dalje. Nego kažem vam, to vam je samo, ja samo otvaram neke vidike koje će vam omogućiti ne samo da, ne možemo mi da spoznamo ovo tako brzo i šta ja znam, da vam ja dam neke precizne smernice da ćemo mi večeras otkriti sve to, ali sam pokušao da dam neke pravce i puteve da razmišljam na koji način to funkcioniše. Eto. Jedno pitanje, eto, kada smo na tom kursu, da li možete da razgraničite i da nam kažete tačno da li se govori o jednom skupu organizacija ili pak govorimo o jednoj jedinstvenoj dobro umreženoj organizaciji čiji su faktori svi povezani i na evropskom tlu i konkretno u svetu. Ne možete. Ovo funkcioniše na jednom globalnom nivou na čitavom svetu i veoma je teško da dođete do bilo kakvih podataka jer ljudi koji te organe šalju ili prodaju su zaštićeni ko beli medvedi, a ljudi koji presađuju te organe i bolnice koje rade, one od grupa ljudi koje uzimaju papire za te organe savršeno dobro prikriju od koga je došao taj organ, tako da u tom lancu ne možete do nikoga da stignete, jer taj lanac je najmanje na 20 ili 30 mesta isečen i premošćen je sa milionima kilometara gde vi nemate mogućnosti da proverite ni jednu informaciju osim da uzmete DNK. Danas da bi dokazali da su svi ti organi ukradeni, normalno bi trebalo u zadnjih 25 ili 30 godina svakog čoveka kome je presađen organ da mu se uzme DNK i da se utvrdi da li on ima nekakve veze sa ljudima koji su nestali sa teritorije Evrope ili možda nekih drugih teritorija i njihovi organi su presađeni drugim ljudima.
Za danas smo završili sa ovim intrigantnim razgovorom, a zahvaljujemo se i restoranu Micheli na podršci i na ambijentu. Prijetno.